stvar. Mene je zainteresovalo, rekao si, zapisivanje, verovatno kroz neko vođenje dnevnika ili zapisivanje vlastitih misli. Ja sam se lično, mogu da kažem pod znacima navoda, lečio na taj način i kroz to sam napisao dva romana koje sam je objavio i jednu zbirku pripovedaka. Znači, ima tu već nekoliko dela iza svega toga. I dalje sam ponosan apsolutno na to, mislim da je to okej. Ali šta me zanima sad, nakon ovog kratkog uvoda, koji bol je tebe zapravo najviše promenio, lično? Jer rekao si da imaš iskustvo sa nečim što nije bilo prijatno. Dobro, ta priča sa bolovima je uvek kompleksna. Kad 20 godina trpi čovjek bolove svaki dan i svaki mesec završava u bolnici i niko ne zna šta mu je i daju ti injekcije za smirenje i ti ideš od jednog do drugog i niko ne zna o čemu se radi, a to su takvi bolovi da ti vrištiš u ćošku koliko te sve boli. Negde mora nešto da postoji. I najveći podatak, najveća stvar je bila kad sam video svog sina. Od 3 godine pogledao sam ga i video sam kako me gleda. To mi se nije dopalo. To mi se nije dopalo uopšte. Ja neću da moj sin vidi mene kao nešto slabo. I taj dan je počela promena. To nije bilo toliko da sam mario za sebe toliko, koliko sam mario za jedno biće koje se razvije i koje treba da ima oca kao uzor, a ne oca koji je pohlekao pred običnim bolovima. I taj pogled u njega i njegove oči, tad sam rešio nešto mora se promeniti. I to je bio taj prvi korak i to više nije bilo, nema dileme da odustanem, nema šanse. Uvek neko ima neki pokretač, nekom je to sin, Ali to je bila tvoja motivacija. Jeste, tako je, tako je. Poznat mi je taj osjećaj, poznat mi je čak i taj pogled. Sigurno sam, kada je moja ćerka bila mala i ja bio nešto pogubljen, sigurno sam ga i ja x puta doživeo na sebi. Siguran sam. A moram da te pitam, da li ti misliš da nisi imao taj period u životu, kada si prošao kroz taj haos i kroz taj pakao, kroz tu agoniju, da li misliš da bi došao do ovde si sad? Nema šanse. Ja sam hteo... Mislim, i da si hteo, mislim, da li si onda imao tu svest? E, to je ono što meni i što je jako bitna stvar, a što većina mladih koji ne doživljavaju nešto toliko eksterno, nemaju svest da treba da se promeni, da treba da rade na nečem. Njima život ide okej, oni plivaju kroz neku reku i to im je super i nema nekih talasa velikih i njima to odgovara tako. Znaš, i većina njih završi isto. Znaš, samo ljudi, znaš, mi sad, ja kad pričam i kad hoću ono da izvučem neku poentu, ja uvek pričam i mislim o velikim dostignućima, jer to je, ja nikad nisam mogao sebe da vidim kao neko prosečno i da živim prosečno, a to uopšte nije loše, znaš, neki ljudi uživaju u prosečnosti i nekim ljudima je cilj u životu samo da žive prosečan, običan život bez stresa. Mislim, biti uspešan u nečemu je biti siguran da ćeš ti proći kroz ogromnu i da ćeš biti konstantno pod velikim stresom. To je vezano za stres. Biti uspešan, to je ono jednako stres. Mislim, kako god to da okreneš. Ali, dobro si mi to odgovorio. Kakav misliš da bi ispao i gde misliš da bi bio da nisi to doživao? Pa, verovatno bi bio sad u nekom fudbalskom klubu. Negde Španija, Engleska, Amerika. Brinuo bi se ko će da pobedi, ko neće da pobedi, šta je sledeća investicija u životu i tako dalje. Međutim, kad nešto radi čovek i kad mu to nešto pomogne, onda kao da ima i neki delić nečega što te vuče da i dalje ostaneš u tome. Jer onom trenutku kad sam ja počeo da ovo što sad pričam i da živim i da ljude oko mene transformišem da rade to isto, meni je postalo bolje. Kako, iz kog razloga, ne znam, dogodilo se. Ja sam počeo da razumijem drugačije stvari. I nije fair da bude uopšte drugačije da se bavim nekim drugim poslom nego ovim, jer ima još mnogo Srđana koji tamo čekaju, koji imaju probleme i bolove i koji su u nekom mraku. Ja nisam uopšte poseban čovjek, ni u čemu. Samo sam dobio taj pogled od svog sina i rešio sam da to promenim. Ali ja mislim da grešiš. Ja mislim da grešiš. Poseban si samo po tome što si ti vidi koliko ljudi znaš da prolazi, ja znam jako puno ljudi koji prolazi kroz pakao i ne izađe iz njega, zato što su slabi i zato što se predaju. Ti si odlučio da se ne predaš.
I čim si odlučen da sve, to je ono što ja pričam mojim borcima, nije bitno da li ćeš ti pobediti i izgubiti. Bitno da se nikad ne predaš. Ako se ne predaš, nikad nećeš izgubiti. Da, ali morao si vjerojatno prvo i da sagledaš šta je zapravo problem ili šta je, šta te tištilo i mislim, kako se to konkretno kod tebe manifestovalo da si došao do tog momenta sagledavanja problema per se i da onda ovaj, kreneš da radiš na tome i kako se u stvari radi na sebi. Evo recimo sada kad dođe kod tebe neko kome je potrebna tvoja pomoć i on kaže evo spreman sam, ne osjećam se dobro, da li fizički, da li duševno, da li na bilo koji način. I želim da radim na sebi. Odakle počinješ? Mislim da je moja žena napravila tu veliku stvar. U novembru mesecu prošle godine ja sam mnogo komplikovao stvari. Tražio sam nauku u svemu i podatke. Moja žena čita mailove ljudi koji stižu konstantno i rekla mi je, Srđane, zašto ti ne uradiš za ljude, počeo sam pišem jednu knjigu o istraživanjima, o svemu, ona kaže, prestani da pišeš to i napiši ljudima nešto što je te pomoglo. Šta mi je pomoglo? Pogledaj, pogledaj tvoje kutije, tvojih dnevnika koji si pisao, notesa i svega. Ja shvatim, uzmem da čitam ono i shvatim da ja sam došao do svih zaključaka sam. Boli me sve, ne mogu da izdržim. Sutra to pogledam. Čekaj samo, kako ne? Jesi izdržao taj dan? Jesi. Ne mogu da si više ikada ovo napisao. I ljudima svima kažem, čoveče, pišite. Uzmi, piši sve što možeš, zapiši na papir, postavi sve pitanja, kako da se izvučem iz ovog problema, kako da se motivišem, ne znam, zbog čega ne znaš, šta te sprečava u tome. Mislim da su prava pitanja i pisanje najbolji početak svakog čoveka. Oni su besplatni, treba ti olovka i papir, i da si toliko odlučan da postaviš sebi prava pitanja i da na njih odgovoriš. Mislim da je to najbolji početak rada na sebi bez filozofija, bez ikakvih priča. Kada bi svako zapisao samo... Ja sam sad siguran da svako ko sluša ovo od mojih bivših boraca i svih ljudi kojima sam ikada razgovarao i pomogao, će reći, evo te, ovaj čovjek nam je to pričao ceo život. Ja to svim ljudima s kojima sam ikada pričao, koji mi ikada rekao da ima problem, koji ikada rekao da ne znam, da je udario u zid, ja sam rekao, okej, znači, upravo to, uzmi papir i olovku i napiši. Prvo napiši šta hoćeš. Onda u stavkama napiši šta ti je potrebno da bi došao do toga. Onda u podstavkama napiši šta je potrebno da dođeš do tih stavki. I onda tako ćeš naći i samo kreni od jednog i napričiš. Ja to radim cijelog života. Ja uvijek imam jednu knjižicu, knjižicu koju nosim sa sobom svuda i bukvalno sve što mi padne na pamet, a da je kreativno, u tom trenutku ja sedim i zapišem. Ja znam ako ne zapišem odmah, da ću za sat vremena to zaboraviti. Evo ja imam čak i sad. Ja. Ja. Evo vidiš, tu je sve nešto. To, meni je moja previše vredna da bi je nosio svuda sa sobom i da zaboravljam stvari. Meni je ovo broj 9 možda već, ili 10, imam ih poslagano. Pa pero je snažniji od mača. Niko nikad nije osvojio svet mačem, nego perom. Tako se rešavaju stvari, istorija se zaboravlja zapisivanje. Pa vidi, svako može da digne mača, ne može svako da napravi strategiju kako da se taj mač upotrebi na pravi način da bi se došlo do nečega. Peterson je rekao jednu lepu stvar, rekao je da ako znaš da čitaš i da pišeš, smrtonosan si. Zaista ti imaš strateški plan svojih misli. Napiši svoje misli, pristupi im profesionalno. Kao profesionalac u najboljem poslu. Pristupi i organizuj. Ako čovjek kaže, ne treba da pišem, ja mogu sve da razmišljam. Nema šanse. Taj haos emocija, osjećanja, okoline, svega, ne događa se. Evo, zapisuješ i vidiš samo koliko si puta nešto sklonio i to reorganizovao ponovo. Pa onda opet si to sklonio, pa opet reorganizovao. I na kraju rečenica je ta prava. Da. Apsolutno. Konkretno, kako izgleda tvoj...